kao i prethodnih godina, navikli da znate da smo navikli naše sugrađane da u okviru Pirotskog leta krećemo sa koncertima Amateri svome gradu. Evo, naravno, večeras i sutra imamo još jednu od tih serija koncerata. Večeras se predstavljaju naše sekcije škola gitare, ritmička gimnastika, KRIK 010, plesna škola, tako da verujem da će naši sugrađani uživati u ovome što izgleda naši mladi članovi. Sutra će se predstaviti folkni ansambal Doma kulture, to će biti prvi folkni ansambal, dečiji folkni ansambal, kor, tako da verujem da ćemo kao i prethodne godine uspjeti da na zadovoljstvo naše publike da sve ovo organizujemo. Mi ćemo malo da stanemo sad posle ovih koncerta Amateri svome gradu, pa negde tamo 19. 20. jula krećemo, nastavljamo sa radom. 24. jula imamo koncert Miloša Radovića na trgu, posle toga imamo prvog još jedan koncert zabavne muzike, naravno tu krećemo i sa mini letni sajmom knjiga, posle toga 5. do 9. augusta Međunarodni folklorni festival, 10. jubilarni po redu, verujem da će opravdati očekivanja i nas i naših sugrađana. Posle toga za slavu grada ćemo organizovati koncert grupe Legende, tako da ćemo ovako, mislim, sasvim korektno graditi još jedno pirotsko leto.